Mali Marko. Halo, dobar dan, da li je to bućar? Šta treba? Da li vi prepravljate cipele? Ma radimo to. Ja bih hteo da mi nešto zalepite na cipele. Može. Teniske rakete. Ma može, naravno, radimo to. Ovde kod mene je pao mnogo veliki snijeg i ja ću da propadnem ako budem hodao. Dobro. Zato sam rešio da napravim one cipele za hodanje po snegu. Dobro. Kako imaju naljasci. Dobro. To su u stvari reketi na kojima se hoda. Može, radimo to, bez problema. Jel imate vaše reketi ili... Imamo i mi naše rekete, a možeš i ti da uzmeš neki, ako hoćeš ove bolje malo, kao što Đoković koristili tako. Oni su ti bolji za sneg. Jel imate neke sa gušćom mrežom? Ima. Pa uglavnom sad za zimu ide sa gušćom mrežom, za jesen, za blato ide malo ovo sa ređom mrežom. A do koje dubine snega se one koriste? Pa recimo da ne bude preko 3 metra sneg, znaš. Jel može ovaj od 100% plastike? Pa taj je možda i najbolji, ne upija vlagu i dugo će ti trajati, to možeš onda više sezona da nosiš, nije samo za jednu sezonu. A kad prođe ova zima, jel mogu ja da ih koristim za igranje? Misliš da je skinemo sa cipela pa za igranje? Da igram tenis. Pa ja mislim da može, zavisi kako igraš, ali može uglavnom. A cipele mogu da nastavim da nosim? Možeš normalno, pa to je montažno, demontažno. Kad dođe zima opet ti uradimo i super, eto. Samo još jedno pitanje. Ajde. Da li pored reketa možete da mi ugradite i svetleći džon? Dobro. Pa da svetli. A to da mama uveče možete da nađe kad odeš od kuće? Da. Ma može, naravno. Jel znate neki vic? Znaš ti kad idu 2 nule pa vide jednu osmicu, pa kažu vidi ova, ali se utegla sa kaišem. I nije vam neki. Jel imate neki bolji? Pa nemam. Eto, super, ispričali smo se ja i ti, kad budeš teo dođi, čoveče, sve ti to završimo. Uz osmeh život dobro zvuči.